Dobrá, tým tanie. Vy najbolje, keď som sami. Á. Evo ova duva nosa, clini tamo, balavi, kuka, kašlje, pljuje, prdi, smrdi. Sigurna kuća. Tako je. Kako bi volao da te ostavi, joj, da se uvražam. Ubi! Da mu uvrava druge. Čekaj, šta si bezobrazan prema meni kad ti uvijek izađemo u susret kad ti je loše? Čekaj. A čekaj, jel mi tako vraćaš? Jel moguće da si da tako nisi čovek? Ja. Čekaj. Ja sam. Jesam. Ja, ovim što sam rekao i takav sam čovek. To je dobro i za tebe i za njega. Kako? Kako. A vidjet ćeš kad uradiš lošu stvar. Kako? I sebi. On se zaigra. U čemu ti pri... Vi ste ovdje u teorijama havarije. Nije teorija zavere, nego teorija havarije. A ti poludiš tako u toku dana pa ti dođe da isprazivaš celu kuću, jel da? Imaš neke svarlične frustracije. Kad? Kad? Pa dešava ti se to često u toku dana. Ne. Da. Ja da sam sad. Da, primećujem to. S kim? Sa mnom, najviše. Zato što mi je mnogo draga. A ja? Očigledno si mi i ti dosta draga. A čekaj, a ja ti nisam draga. Dobro, imam sam od početka, od ovog sistematskog. Ali ja sam bolje prema tebi nego on. Što? Zato što više se družimo, više blejkamo. Nisam ni materijalista, ni bukvalista za to. Ne, ali nekako smo bliži ovako. Dobro, jesmo bliži. Emotivno smo bliži. Ja bi najviše volao da ste vas dvoje presrećni, da je sve to. To bi više volao. Vidi, ona je ovako, stvarno, dobro. Da. Znam, bre, čoveče. Znam. Dobro, svi mi ljudi imamo prebačaje, to je prosto neizbježno. Znam, sad nemate nešto utjeći. Znam, u teoriji havarije. Ne mogu da izvorim još malo. Teorija havarije. Možda i ludi, ako je luda, ne mogu... Ludi? U glumi... Ne, u glumi... Sam luda, ali kao luda nego baš... Stani, u glumi poludi. Šta? Izgubi sama sebe. Jasno. Ja ti kažem, ja gledam sa strane i definišam. Ubija to, ubija to i onda se izgubi. Majke, nije mi jasno ništa. Ja bi najviše volio kad bi bila sve topla. Više nego da niste zajedno, trenutno. Ali bi mnogo volio da niste zajedno. Gočivi reality, mala. Brate, vidi kako je lepo kad ste polu zajedno, kada ste u onoj fazi pomirenja. E, a vidiš, na primjer, meni je top kad se on i ja družimo. Ona, mi kao drugari smo top. Onda razgraničite. Ali volim ga. Dobro, družite se. A možete ti da izdržiš da se on druži sa još nekim? Ne. Onda ne možete da se družite. E, može izdržiš da budeš normalno u vezi? Ne. Ne. E, zašto onda ja kažem da je bolje da niste znači? Pa ne znam, ja ne mogu sa njima, ali ne mogu oni bez njega. Tako da ne znam, šta mi ti preporučiš? Kao treće lice. Preporučujem ti da budeš normalna. Zato što je on normalna i zato što će on biti normalna. Preporučujem ti da ne misliš šta god da uradi postupak bilo kakav, da to iz neke priče. I svoje... A dobro, mi se nalazimo tu gde se nalazimo i prosto situacija je takva i okolnosti da ja moram da razmišljam o tome. Ajde, pošto smo ovde da jasno. Onda je realno da su svi loši ljudi. Jel ti misli da su svi ovdje loši ljudi? Nisu. E, tako kao što nisu svi loši ljudi, tako i neki ljudi ne igraju nešto. Isto tako. Igra se, on se igra. Dečko, ne znaš šta je zoom na kameri. Znam sve, ne bi on bio za drugi put. Luda, misli da ja sve igram. Koji drugi put? On nije ni bio prvi put onda. To je prva stvar. On ne zna šta je zvono, druže. Šta je pismo i... I šta je izolacija? Znam sve. Zna oni gde su mrtvi uglovi ovde, u kući. Tako da znam. Zna oni kad može da priča. Dobro i da znam, ali ne znam. Čekaj, ti misliš da ima mrtvog u kući? Pa nema, to se sve vidi, sve se snima. Ali u nekom trenutku, nekad neku situaciju kad je nebitan, kad se ne prati, i onda tako nađe neki ugao onako i onda uradi nešto. To dođe samo tebe, to bi uradio i da si u kafiću. To bi i u kafiću uradio. Ja to vidim, veruj mi, ja ništa ne radim. Nije. Evo, šta sad radi? Dobro, Bobi, ali evo ti je primjer da je on juče podelio sve naše slatkiće drugim ljudima ovde. Meni u inati podelio je... Ima titulu, dobro. Ima titulu, dobro. Podelio je sa devojkom, meni nije ništa. Dobro, ostavio ti je i to dva ozbiljna buržujska pakovanja. A
krem bananice i džubre podelio. Si vidio kad je možda gazila ono? Ja dve kutije, ja njoj dao. Ja joj otimo to što je gazila, šta pričaš? Ja nisam teo to da uzmem. Ne. Da, ja nisam teo to. A reci zašto sam ja, podelio sam svima što volim, a zašto sam ono uradio? Slušaj sad ovo, gledaj zašto mu... To radi sljedeći put i bit ću otvar nego što sam bila do sada. Ne možeš da znači, bila si loša. Bila si loša. Da. A, ali vidiš, aha, i ti si meni sad rekao, ali znaš zbog čega sam ono jučer radio. Znači, ti sam sada priznao da meni radiš i da me provociraš. Znači, rekao sam ti odmah da sam te namjerno tamo u ćošku kad si me odvukla, danas sam ti rekao da sam namjerno to radio. Ne, nego... Nego je, volim to, volim me kure za njih, no zajebava, znaš ti dobro. Samo ja da sam još jednu stvar, palpice, iskreno, to kako se ponaša, šta priča i kako radi. To smo mi sa ulice iz Beograda, momci, i to nema veze s ovim. To što smo mi namazani manipulatori, sve, to su sve dobre osobine i tako treba da budeš, da ne pojelo bi te sve to. Samo ti odmislim, sve bi te to pojelo. To što je on takav onda, on je takav pa je takav. Druga stvar, ne radi on to namjerno, kao sad on će to da uradi namjerno ili ne, ne radi namjerno, nego je takav prosto. To nema veze s ovim, takav bi isti bio napunjen, takav isti sposob koji bi imao napunjen s tom, da li samo 40 ili nego napunjen kad viđe to. Niti se on dokazuje, niti se on pokazuje mode. To je definitivno. Početka ima jednu titulu, titula gde je svako od ukućena me ustane da, Rodnija, što kaže, ti dobro, da kaže dobrog dečka, je naveo mi Petrović. Što ti nemaš devojku kad se tako pametan? Baš zato što sam mnogo pametan. Jel da? Da. Da. E, ali meni je stvarno najbolje kad sam sama, ali najizbiljnije. Super, onako snalazim ja ne mogu sebe da finansiram u svakoj situaciji. Ja ne mogu sebe da finansiram. Psihički sam bez... dobro, emotivno sam stabilna, nemam probleme. Kako kraljica ironije, pogledaj. Priča sve što ne mislim. Družim se sa svima, komuniciram, nasmijana sam. Zato ko te onda dira? Zato nemam deku, zato što se tako... Zahvališ me ponekad. Eto, javim mu se, pa nekad bit će to. Evo, sad je iskreno, sad ne laže, evo, prvi put. Uvod ti je malo, nekad zaboravi da se tu nije u realitiju. Da je u realitiju, pa zafalim ti, pa da. Da. Zaljubila se malo. Yes. To lažeš. Naravno. I čekaj, razumeš ti, nismo tako. Ne, vidiš, on meni ne veruje, ona zna da ja njega volim da se zaljubila. Da, Bog da te voleo ovako neko rodin, to ti je kletva, ono. Mislim, šalim se, ne želim ti to. Ko bi to poželao, stvarno? Bio bi baš surov. To je pitanje zašto ja nemam devojku. Otvori oči. Upravo si došao. Hajde mi ti reci za mene jednu devojku. Ovdje u kući. Ovdje ne postoji ni jedno. O, ovo mi priča. Napadno nemam devojku. Nemaš ni napadno? Ne, to mi pitaš. Ne. Nemam sad to. Nisam ovdje ušao za... Da, znači ni sa kim si nisi ovdje povezao. Onako, bar jednu mentalno... Jednu mi nabri. Iskreno, od tebe. Šta? Miljana Popović. Videla sam vas jutros na cigareti dva puta. Kupo. Kupava sam. Aha! Loše. Slušaje. Fale je muškarac. O, da. U meni ljudi... Šta čupaš kosu? Volim. Ja sam imao predugu kosu i nisam mogu da spavam bez kosa. Stvarno? Ja sam mami vrtao kosu do prvog razreda. Pa ti si taj tip. Ja i ovako, jedna žena. Da, pa znam da uvek to radiš, da. Tako sam. Volim da se izmazim. Što ne? Ako budem htio da imam imaću, daleko. Pa dobro, da, ali ne treba ti ovo. Te ovdje nemaš ni sa kim da budeš. Ne mogu sebe da odhranim i ishranim. Ma ne, nema, pa, da. Osedeo sam i bez reality muka i problema. Znam se još da imam i to. Otpala bi mi e, ja imam ovdje neki sve do dlaku još. Pedro, a treći stvar. Niko me navuče, trebno bi bio s nekim. Pa iskreno, ni možda bi se zajebao s nekim. Da. Ne bi se ni zajebala ni s kim. Ne, pa zajebao se. Jedino sam se zajebala i ustala se bi život ovo sa Markom i to je to. Jer ja imam u svemu i u druženju i svemu i kad pređemo u našu više granicu u svakom smislu sve. Da. Okej. Lica i... Viš da mi je ovako lepo. A da, što ne spavaš? Zato što mi je lepo. Marko, dođi kod mene. Dođi minut pa idem da spavam u svom krevetu, a ti u svom. Naravno.
Jesi prebacio stvari u pub? Ovdje sam, tamo je Anita. Ej! Nije Anita u pub. On je neko drugo. Molio bi. Ne, nego matora nekako. Malo da se ispričaju. Samo mi čujem. Kuća Anita. Pričujem mi mesto. Sedi tu sad. Dođi slobodno. Sedi samo. E, pričujte ti Marko mesto. Sedi, pričujem.